Program Studija B, 19 stepeni u Beogradu, kiša još uvek pada i ono što nas sve zanima sigurno u ovom trenutku jeste kako će vreme biti do kraja dana i kada će kiša stati. To pitamo Helenu Alempić iz Hidrometeorološkog zavoda Srbije, ona je na telefonskoj liniji. Dobro jutro. One su takve da kažu da će kiša stati u narednih sat vremena, s tim da nas tokom čitavog dana očekuje nestabilno i kišobito vreme, tako sve do srede, dok će biti prilično visoko. Visoke temperature od srede čak i u manjem padu. Kiša pravi dosta problema po gradu, nedelje nema mnogo vozila, grad se polako budi, ipak linije gradskog prevoza voze, uglavnom svi tramvaji u ovom trenutku stoje u gradu zbog velike količine vode. Na autokomandi je takođe bilo većih problema zbog bukvalno pravog jezerca koje se napravilo od kiše, a Dejan Vuković iz gradskog saobraćajnog preduzeća daće nam više informacija, pre svega o tome kako čuli ste, dakle, u ovom trenutku generalno saobraćaj, gradski saobraćaj funkcioniše bez većih problema, samo u bloku 45 još uvek ne saobraćaju tramvaji zbog velike količine vode. Mi ćemo pratiti, naravno, tokom jutarnjeg programa da li kiša još negde pravi probleme, ali trebalo bi da ne bude tako, jer se prestanak padavina očekuje za nekih sat vremena, kiša će padati tokom današnjeg dana, to ste već čuli, ali u svakom slučaju ne bi trebalo pravi veće probleme u saobraćaju do ovih kojih je bilo od jutros. Kako funkcioniše saobraćajno preduzeće Lasta, kuda se putuje ovog vikenda, pitamo gospodina Marinka iz tog preduzeća. Dobar dan. Dobro jutro. Vama i vašim gledalcima, saobraćajno preduzeća Lasta. Informacijama bio ovo izveštaj iz saobraćajnog preduzeća Lasta. Čuli ste, dakle, sve linije u Lasti saobraćaju bez ikakvih problema i bez izmena. Sve informacije, naravno, možete dobiti na telefone koje je Marinko rekao malo pre u izveštaju. Još saobraćajnih informacija stiže nam od Ane Puljezović iz Beogradskog taksi. Ana, dobro jutro, i kako je stanje u gradu? Ima li negde zastoja iz vaše perspektive? Dobro jutro ili dobar dan ili laku noć da vam kažem. Nedelje promenljivo, oblačno i kišovito vreme, a slično vreme zadržat će se sve do srede. Od srede čak i niže temperature nas očekuju. Kako kažu, tako vreme bi trebalo se zadrži sve do 2. augusta, a onda možda možemo i da se nadamo letu. Doktorka Nada Macura je sada na telefonskoj liniji. Pitamo je kako je hitna pomoć provela noć i naravno zdravstveni saveti za današnji dan. Dobro jutro, doktorka. Dobro jutro, poštovani gledalci. Svim informacijama, naravno, pratit ćemo ovu situaciju, čućemo se još tokom jutarnjeg programa. Čuli ste da su i ekipe hitne pomoći imale problema zbog vode da stignu do određenih delova grada. U svakom slučaju, u nižim predelima bilo je problema, pre svega u saobraćanju javnog prevoza. Sada se ti problemi raščišćavaju, još ima jedino u bloku 45 problema. Tramvaji stoje, ali su zato uključena 4 autobusa koje saobraćaju kolači sa voćem. Današnja politika na naslovnoj strani donosi temu nedelje, sve tajne javnog sektora politike na magazinu. Gledamo i večernje novosti, lepa tema, nastavljamo u sportskom maniru i gledamo Sport Mix. Program Studija B, bile su ovo najvažnije sportske informacije. Ono što jeste najvažnije je da večeras navijamo za našu reprezentaciju u vaterpolu koja igra u finalu protiv Mađarske večeras od 20:30. Naravno, očekujemo zlato, ali i ukoliko bude srebro, bit ćemo zadovoljni igrom naših vaterpolista. 19 stepeni još uvek u Beogradu, kiša i dalje pada, mada bi u ovim trenucima trebalo da prestane, ipak do kraja dana padaće kiša, to je ono što će obeležiti današnju nedelju. U svakom slučaju problema u saobraćaju više nema većih. Tramvaji su bili u zastoju, trolejbusi, čak i autobusi. U ovom trenutku jedino tramvaji ne saobraćaju od bloka 45 zbog velike količine vode i umesto tramvaja tu je 4 autobusa koje saobraćaju od bloka 45 do železničke stanice. U svakom slučaju, bez obzira što će padati kiša, gledajte da bar ovog prepodneva ne izlazite, ali iskoristite priliku da se i prošetate tokom današnjeg dana. Izložba meda je u toku, o tome ćemo nešto kasnije. Pre toga ćemo da se ponovo čujemo sa doktorkom Nadom Macurom, s obzirom da imaju najnovije informacije o čoveku koji je u kući u koji je udario grom tokom jutra. Naime, ta kuća se nalazi u Jajinci. Ima više informacija, naravno, od doktorke Nade Macure. Doktorka, dobro jutro. Još jedno.
Dobro jutro, još jednom poštovani gledalci. Godišnjih zaliha i one su trenutno na Zemunskoj pijaci, zato iskoristite priliku i uzmite ono što je dragoceno po naše zdravlje, a svakako pričamo o prirodnom preparatu, to jeste i med i pčelinji proizvodi kojih ima. Šta se preporučuje u ovo promenljivo vreme? Saobraćaj funkcioniše i takođe i u ostalim delovima grada. Čuli ste dakle i iz gradskog saobraćajnog preduzeća da tramvaji ponovo idu svojom redovnom trasom. Program Studija B, posle ove lepe skadarlijske atmosfere ovde kod nas u studiju, ostajemo u lepim pričama, pričamo o Beogradskoj regati koja se bliži i koja je zakazana za 10. august. Bojan Lazić ispred rafting kluba Alfa Dobran. Takođe, bilo je dosta problema u saobraćaju od jutra zbog kiše koja je padala skoro punih 6 sati, pa je tako zbogljaju toplovodne cevi na koje će do početka grejne sezone moći da se priključe građani zainteresovani za centralno grejanje kao i budući stanari novog naselja Dunavske terase. Postavljanje toplovoda na Karaburmi trajaće do 7. augusta.